Danas je Srpska napredna stranka po ovom zakonu podnela preko 380 amandmana. Dakle, poslanici vlasti podnose amandmane na zakon koji predlaže vlada. Dakle, ovo su važni zakoni, radi se o obrazovanju, radi se o budućnosti naše dece, nemojte da srozavate ugled ove institucije. Nemojte građanima koji su vam dali poverenje da sedite u ovim klupama, da zastupate interese njihove, da im se na ovaj način rugate. Nemojte ovu praksu da nastavljate. Ja ću predložiti kolegama da ukoliko se nastavi ova praksa sa besmislenim amandmanima gde se vi ovde takmičite ko će se više dodvoriti vašem stranačkom rukovodstvu, gde organizujete takmičenje za čitalačku značku, ako se to nastavi... Kolega Aleksiću, možete malo o svom amandmanu. ...u ovakvim raspravama. Predložit ću da uopšte opozicija i ne učestvuje u radu, jer to bi vama vjerojatno najviše odgovaralo, da mi napustimo salu, a onda vi između sebe čitajte jedni drugima sastave koje ste dobili. Izričem vam opomenu, kolega Aleksiću. Govorite kako ste pametni. Izričem vam opomenu. Vređate dostojanstvo svojih kolega tako što njihove diskusije nazivate čitanjem literalnih radova. Želite još da vam pojasnim? Ja ću, gospodine Arsiću, vas danas podsjetiti kada budemo čuli neki od tih radova, ako ne... Ako... Izričem vam drugu opomenu. Možete da izričete kako god hoćete. Opet ste ih nazvali njihove diskusije literalnim radovima. Šta je osnov opomene? Rekao sam, ponovo ste povredili dostojanstvo svojih kolega poslanika. Na koji način? Kako je to uvreda? Kako je to uvreda ako sam ja rekao da je neko napisao literalni rad? To je uvreda. Oduzimam vam reč, kolega Aleksić. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Par napomena, dame i gospodo. Mi smo o tome već pričali kada smo imali ovde raspravu na čelu. Šteta što se neki pojave samo onda kad se izgleda osjećaju odmorno, naspavano ili kada smatruju da je to jeli shodno. Pa onda propuste sve ono što nisu čuli u raspravi u načelu. Na temu tih amandmana, verovatno da čuju i oni koji sada dobacuju, mi smo već dali odgovor. Dakle, tri puta više amandmana su predložili oni koji sede na drugoj strani sale. I kako god da nazovu naše amandmane, ti što sede na drugoj strani sale, dakle, kako god da nazovu naše amandmane, šta god da za njih kažu, tri puta su bolji, uspešniji, tri puta više učestvuju na taj način na koji sami to opišu. Oni. Dakle, to treba da imaju u vidu. Kad kritikuju naše amandmane, nek pogledaju svoje. Dobra vest, koje smo takođe izvestili Narodnu skupštinu, šteta što neki nisu bili tu da to čuju. Dobra vest je da apsolutno niko od narodnih poslanika Srpske napredne stranke nije predložio amandman sa sadržajem Deda Mraz se spušta niz odžak. Nosi praporce i vozi sanke. A upravo takve amandmane, verovatno stručne i ozbiljne, jeli, predlagali su oni koji sebi daju za pravo da komentarišu naše. I to treba znati i imati u vidu kada se komentarišu drugi ljudi. Što se tiče pitanja obesmišljavanja nečega, bilo čega, ja sam i na to odgovarao ovde i ovako vrlo ljubazno, kolegijalno sugerisao. Nemoguće je da mi bilo šta obesmislimo kada govorimo o raspravama s druge strane. Da li to kažem zato što je neophodan preduslov za bilo kakvo obesmišljavanje da prvo tamo neki smisao postoji ili ne? To moraju da razmisle oni koji to kažu na taj način sami za sebe. Ja na to neću da odgovaram. Ali pričate i o nekom dodvoravanju, pričate i o tome da se kod nekoga ostavlja utisak. Da li na to misli onaj koji pominje, kako je kazao, kriterijume, kompetencije, obrazovanje i šta već sve? Da li na to misli kada ima u vidu, pa na primer, slučaj, i time završavam, gospodine predsedavajući, Jeremića Vuk? Taj čovek, koliko znam, ni po kakvom kriterijumu, ni po kakvom obrazovanju ili kompetencijama, nije dobio priliku da dođe na najviše državno mesto do zbog toga što je negde tamo odlučivao neki njegov razredni starešina. Jesu to primjeri koji imamo u vidu. Hvala. Žao mi je, kolega Aleksić, o tome ste trebali da vodite računa. Nemate pravo, nemate pravo. Pa nemate, oduzeta vam je reč. Samo povrede poslovnika, ništa više nemate pravo. Reč ima ministar.